Poštovani prijatelji, dobroveče i dobrodošli u Centar za negovanje tradicionalne kulture Abrašević Kragujevac. Večeras se družimo sa jednim starim srpskim tradicionalnim instrumentom. Zahvaljujući mom večerašnjem gostu, taj instrument živi, slobodno možemo reći, danas jedan novi život. Milinko Ivanović Crni, kako kažu majstor frule, ili ti virtuoz na fruli, moj večerašnji gost. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Svima i vašim gledalcima i hvala na pozivu u ovoj emisiji vašoj. Sa nama večeras i naš prijatelj Ivan Simić, koji će vas pratiti. Umetnik, da. Tako, umetnik. Naravno. Biće tu i vaših učenika i još par umetnika, vokalnih solista, koji će nam ulepšati i uveličati ovo naše druženje sa frulom. Biće to lepo muzičko veče, obećavam. Ne sumnjamo u to. Naši gledalci su vas sigurno do sada bar jednom, ako ne više puta, gledali i slušali u stvari vaše izvođenje muzike na fruli ili samostalno ili u nekim sastavima sa kojima ste radili. Ali evo, da krenemo ovu priču pitanjem kako ste uopšte zavoleli frulu? Otkuda baš frula u vašem životu, pored toliko instrumenta? Pa ja bi to rekao, to je Božja volja ili sa samim mojim rođenjem se rodila i ta frula, verujte. Ili genetski sa očeve strane deda je svirao gajde i frulu, koji je nažalost pokojni isto i kao i moj stric. I sećam se da sam kao dete od 5 godina sedeo njemu na krilu i čuo umilne zvuke te frule, te starinske čobanske frule koje on znao da svira samo na svojstven njemu način. I ta muzika mi se duboko urezala u pamćenje i od tad sam zavoleo taj zvuk frule. Sa majčine strane deda je svirao violinu. On je bio iz okoline Kraljeva i onda su to svirale, tako su se zvale nekad bande. Znate, kao što su sada bendovi, pa to je proizišlo iz tih bandi. Znači, deda je vodio tu svoju bandu svirača i on je svirao violinu. E sad, što kažu, Bog je tako hteo da sviram frulu. Mogao sam i violinu, ali sećam se da deda nije dao. Ni da priđem do te violine. Znači, ja sam kradom uzimao tu violinu kad on nije tu i kad se nakašlja ovako, ja pogledam, violina stoji ispod kreveta, ovako žuta, u onoj crvenoj čoji. Ja uzmem i gudim, zvali su ga Gugavac. Zbog gudala. Zbog gudala, da. Drago Gugavac. I nikad on nije rekao, kao moj stric, ajde da ti pokažem nešto da te naučim. I onda sve to ćutalo u meni ovako, muzika se, znate, taložila i da samo moralo negde da izaće. I eto, 65. godine kad sam na talasima Radio Beograda prvi put čuo tu frulu u izvođenju Save Jeremića i tadašnjih frulaša Mikana Obradovića, već Velje Kokorića, Tihomira Paunovića, svih tih velikih majstora frule koji su onda svirali kao i sada što mi radimo u emisiju na 3-4. Znači, tako je bilo snimanje. Uživo sve. Uživo sve se tu uživo snimalo. Pa eto, i mi pokušamo malo da vratimo taj duh. Tako da su te žive emisije u stvari oživjele i u meni tu frulu. S tim što ja nisam imao mogućnosti kao sada da poželim tu frulu i imam je svakog sekunda. Morao sam na talasima Radio Beograda danima da tražim kad će kolo na fruli. Kad će taj čika da svira i ne znam da ću da uhvati sad prvi deo, treći deo, drugi deo, refren, ja uopšte ne znam. Ali znam samo da sam dosta slušao narodnu muziku, da je eto ta sa strane tih mojih dedova koji su svirali, znači to se transponovalo na mene i tako da sam ja eto počeo da sviram. Da, nastavljači tog duha i te tradicije ste upravo vi. A recite mi, kakva je razlika između tadašnjeg muziciranja na fruli i ovog vašeg današnjeg? Možete uporedite taj zvuk frule vašeg dede i onih pastira, da kažem, u to vreme, čobana, jer nekako najviše za njih vezujemo zvuk frule. Znači, taj zvuk
te melodije i zvuk frule danas? Kakve su razlike? Naravno, što bi rekli, to je bilo guturalno sviranje. To starinsko sviranje, znači gde su oni svirali kao solisti. Njima je scena bila livada, šume. Znate, oni su čuvali za stokom, oni su svirali tu frulu kako su znali i umeli na neki svoj način, ali ono što me posebno raduje, što se za tu svirku zainteresovao Fakultet muzičke umetnosti u Beogradu sa profesorom Dimitrijem Golemovićem. Da, doćemo i na tu temu. Da, koji vode i onda ću da kažem samo i sa tog stručnog aspekta da su oni to jako proučavali, sve te frulaše, znači ne samo ove srpske frulaše, ali i sam taj zvuk. Pa su i mene isto pitali, imao sam više puta, na koji način, kako su oni to izvodili i došao sam do zaključka da je svako svirao onako kako je znao i umeo. I dao svoj neki pečat. I dao je svoj pečat i toj fruli i svoj izraz kroz tu frulu i prenosio je na onog sljedećeg isto tu svoju frulu, tako da onaj izvršio neku nadogradnju. Je li moglo da se po zvuku frule zaključi ko svira? Pa da, moglo je zato što, znate šta, u to vreme sam rekao samo par frulaša je sviralo na radio Beogradu. A oni, s obzirom da je vreme, u to vreme nije bilo ni mobilnih telefona, ni ove tehnike, tako, oni nisu mogli da znaju i toliko jedan za drugu, možda su da čuju preko nekog. Niti je bilo tih manifestacija kao danas, ali u svakom slučaju da smo mi to očuvali preko radio Beograda i te zvuke i tih profesora koji su zapisivali, išli na teren i zapisivali tu svirku tih svirača. U to vreme je bilo, kada ste vi počinjali da svirate, bilo, kao što rekao ste, malo frulaša, je li tako? Da. Upravo, zahvaljujući vama, danas dosta mladih u Srbiji, vaših učenika ima širom čitave zemlje, pa i u dijaspori, koliko sam uspeo da... Sad je druga priča. Znate, kad sam ja počinio da sviram frulu, to nije bilo popularno, znate. Bilo je onda su ti bili pokreti roka. Da. Dovoljno je bilo samo da neko kaže da svira gitaru, da okači tu gitaru o leđa i s jedne i s druge strane po dve, po tri ženske da prošeta kroz grad i kaže, evo, to je to. Samo da kažem, kad kažeš šta ti sviraš frulu, jao, mislim, znate, to su ti bili... Mi upravo i želimo da neke te stvari koje su, eto, nepravedno, negativno prikačene uz neke ne samo instrumente, nego uopšte stvari srpske tradicije, elemente srpske tradicije. Tako je često i što se tiče folklora i što se tiče tradicionalnih pesama, uvek su onako nepravedno bile na nekoj margini. Mi kao Centar za negovanje tradicionalne kulture upravo i pokušavamo kroz naše delovanje da pokažemo u stvari koje je to bogatstvo i koja je to lepota i koja je to srž identiteta srpskog naroda. Naravno, ja sam samo da te pitam, izvini Vlado, koje si ti godište? Mislim, eto, ne za kamere nego... Ja sam 76. Eto, ja sam godinu dana pre tvog rođenja postao stalni član Abraševića do dana današnjeg. Znači, to je bio Abrašević, nekada je sada zgrada Hemofarma preko puta Nove crkve. Tu sam proveo i detinjstvo i kao školarac, znači sve to vreme sam učio tu frulu, uzrastao u tu frulu i borio se sa time, jao vidi, eto, da kažem, vidi tog seljaka koji svira frulu. Znači, prvo sam se sa time borio. Znate, izaći ovako javno sa tom frulom, već si obeležen. Znači, oni već znaju šta je to. Međutim, kad uzmem frulu i počnem da sviram, oni koji znaju muziku, oni su to drugojači malo posmatrali i ja im se ovom prilikom i zahvaljujem. Znači, ti koji su mi dali podršku, sećam se nekog, moram da ga pomenem, on je stanovao ovdje u neposrednoj blizini Đokica. On je svirao harmoniku u Abrašević, ima dole njegovih slika. Jeste, ima starih fotografija. Znači, kad su svi ti folklorci tu igrali koreografije, ozbiljna je to priča bila ući u Abrašević onda. I ko sada kad bi trebali da uđemo u televiziju RTS, da uđeš, eto baš, znači, to je bilo toliko odgovorno, velika odgovornost da ti uđeš, da ti prisustvuješ probi orkestra, da ti prisustvuješ probi folklornog ansambla, a nek moli da zasviraš u tom prvom timu da te oni prihvate. I normalno kao dete nisam se libio da radim sve što mi kažu, samo da bi bio tu. Više puta sam bio izbacivan iz Abraševića.
daj ti uči sad, kao ajde. Šta sad imamo mi frulaše ovde? Da. Međutim, da bi, eto, Ali eto, opet da upornost kažem, i ljubav. i našeg bivšeg direktora, da ga pomene, Mališu Protića, Svakako koji je legendarnog smogao Mališa. snage, eto na kraju, kad sam već počeo da sviram i time ozbiljno da se bavim, pružio mi je ruku, poljubio i kaže, Crni, ogrešili smo se tebe. Rekao, hvala ti, ali nisam to uzeo kao greh. To je meni bio podstrek da napredujem i da radim, znate. I to sve Bogu I redi. naravno, sve se to isplatilo. I evo da čujemo jednu od numera na fruli. Kažite mi, pa evo i krenuli ste, verovatno publika očekivala da ćemo krenuti sa nekim kolom. Obično se na prvu loptu nekako misli da je to svojstveno fruli, a evo vidimo da može čak i starogradska pesma da se lepo izvede na fruli. Vratio sam se stazama svog djetinjstva. I da je frula pogodna i za izvođenje drugih muzičkih formi, je li tako? Ne samo narodne i tradicionalne Naravno, muzike, čak i klasična muzika može da se svira na fruli. Frula za sve prilike. Sada, kažem, mnogo je vremena trebalo da dođe da frula stane ravnopravno
rame uz rame sa svim instrumentima. Kakve sve frule postoje? Ajde malo da nam ispričate o tim nekim detaljima. Vidite, na početku, kao što sam rekao, su bile te jednostavne, proste frule, na kome i nije bilo zahtjeva nekih sad za nekom svirkom, osim da se svira kolo i pesma, znate. Sada ima ljudi koji kaže, a šta sviraš frulu? Znaš to i to kolo? Znači, on te veze, asocirate odmah veze za Moravac, za što ja ne bežim svakako od toga. Znači, mi moramo na prvo mesto da negujemo našu tradicionalnu muziku, naše kolo, naše pesme, koje su i svi narodi što rade. Znači, i Rumuni, i Bugari koji na svojoj nacionalnoj televiziji imaju po 2, po 3 programa non-stop, oni vrte 24 sata svoju nacionalnu muziku. Pa dobro, kolo je i šire, ako pogledamo u osnovi svih naroda, kolo, u ovom ili onom smislu. Ali mi nekako možda jedini, kao i neki balkanski narodi, možemo se pohvalimo da nam je kolo nacionalni ples, je li tako? Naravno, ja sam to uvideo i mnogo proputovao toga i vidio sam svirače širom sveta, što kažu, ali uglavnom svi sviraju Svirali ste na velikim evropskim scenama. Naravno, znači na svim kontinentima sam svirao, i Amerika, i Kanada, i Brazil, i Indonezija, znači svud sam svirao našu tu tradicionalnu muziku. I kako reaguju drugi narodi kada čuju srpsku tradicionalnu muziku? Pa kao da je to njihova muzika, oni, znači to su takve ovacije, to su ruke gore, tu su svi oduševljeni, pošto je naša ta tradicionalna muzika i sa tim našim repertoarom već temperamentno, brzo, lepo da se to igra, da čuju, da puno tempa, puno ritma, sve su ruke gore, znači to, verujte, po 10 minuta, znači traju aplauzi, vraćaju nas na bis i tako da je, da kažem, to se ne gasi, ta želja za našom muzikom, već pogotovo i kad dođu naši, da kažem, koji rade tamo po tim dalekim zemljama, da čuju to, suze im idu. Vi ste čak imali i učenike u dijaspori. Naravno, i sada ih imam. Imate online neku školu, je li tako? Pa imam ih 11 sada, znači u celom svetu. Iz Australije, iz Kanade, iz Švedske, iz Nemačke i odavde iz naše. Zahvaljujući vama taj duh se čitavim svetom širi. Duh srpske frule. Ta frula se prenosila nekad, kažem, s kolena na koleno. Ja sam godinama, koliko već se bavim, 45 godina, znači kako se bavim sa tom frulom, ja sam iznašao načina i znam kako sam se mučio, koje sam sve muke prošao i koje sam sve vežbe radio i šta sam sve morao da radim da bi došao do ovoga, da bi došao do onoga. Znate, kad sviraš kolo ili pesmu, to je jedan opus. Kad sviraš nešto drugo, muzika je zahtevna, znate, to je jedan veliki teren. Znači, svirati muziku na fruli ili na bilo kom instrumentu moraš da budeš pod broj 1 svirač. Nije bitno koji instrument ti sviraš. Znači, kao svirač moraš da imaš tu muziku u glavi. Sad, je jako olakšanje došlo sa tim notnim zapisima, znači, po tim muzičkim školama i uopšte ti koji komponuju, pišu muziku, da raspišu note, aranžmane, da to rade i onda da se to pročita i tako dalje. Međutim, da. Ali u svakom slučaju, kažem, kao olakšanje, ali ni te note, iako si ti ne znam koliko pismen i obrazovan i završio koje fakulteti, to neće da sviraju za tebe. Ako ti zađeš i da sviraš, znate, publika traži muziku. Znači, to samo može da ti dođe kao olakšanje. Ja to navodim kao primjer. Pa kako ta škola? Kaže, kako si ti uradio? Ja sam radio... Da, dolazimo i do momenta vaše škole koje ste dali ime Sveti Vladika Nikolaju. Evo ga i ovde. Inače, jedan od najvećih duhovnika, prosvetitelja, i svetitelj i prosvetitelj, što bi se reklo. Koji je svirao, znači, frulu. Drugi Sveti Sava, tako ga i zovu, i najveći propovednik 20. veka, kada je došao u Ameriku posle logora, u svim velikim listovima američkim osvano je naslov na tlo Amerike sleteo je najveći propovednik 20. veka. Da, ali znate kako je počeo da propoveda? Propovednik je svirao frulu. Jeste. On je, znači, svu tu publiku sabirao frulom, kao stado. Znači, umjeli zvuti frule. Šta je sad ovo? Narod
I vi ste... Ne znam, niti Amerikanci znaju u šta on to svira, ni kako to lepo izlazi iz njegove te frule. Svi onda, kad se oni saberu, onda on kreće, pomaže Bog, braću i sestre. I kreće u propoved. Znači, s Božjom pomoću. Prizivao je... I svirao je samo frulom. kako je znao i umeo. Ja sam imao prilike, eto, pošto je on rođen u Leliću, i tamo je i manastir Lelić, gde su i njegove mošti, po dobroti uprave manastira i igumana. Ja sam dobio te frule, originalne njegove, gde smo snimili, znači ovaj disk pohvala vladika Nikolaju, na njegovim frulama sam svirao. Verujte, ako su oni, što kažu, onako, da kažem, i upotrebim taj izraz, sklepane, znači urađene onako odokativno. Da. One su imali neki poseban čaroban zvuk, te frule. Znači, verovatno je taj blagoslov. Blagoslov i stvar duha je nešto što je iznad materije. Verujte, i znate kako zvuče, znači ništa tonski ne zostaju za ovim našim frulama. To je čudo jedno. Tako da imam tu 12 prelepih kompozicija na pesama. Iz tog vremena pokojni Mitar Vasić i ja smo svirali, znači, Svetim Vladike Nikolaju. Jeste. I nismo hteli da ostavimo, znači, Vladiku Nikolaja samo kroz taj disk ovde, nego smo pre 15 godina i započeli jednu manifestaciju, znači, frule. Nije to takmičenje frulaš, je to, izbegavam, znate, ko uči, pa sad izvedi ga odmah na takmičenje. Njegove, znači, ta deca i ti koji uče, da uče. Ne može da ga izvedeš na takmičenje. Pusti, daj ga u neku emisiju, da ne može on da se takmiči sad kad tek uči. Tako da smo organizovali jedan skup, jedno druženje frulaša, znači u manastiru Lelić, i to je trajalo, ja neću da prekidam, znači to su oni neki 10-15 godina to bilo, i da su ukinuli sad, uvijek se nađe neki razlog i tako dalje, ali nije kasno nikad i da jedan frulaš zasvira, ali da produži tu lozu koju je Vladika Nikolaj ostavio nama. Naravno, brojna je škola, u školi imate dosta polaznika, tako da sad se ne brinemo za frulu. Preko online-a i preko te dece, preko 200, znači najveći uspeh koji je postigla moja učenica Violeta Jokić, ona je na Fakultetu muzičke umetnosti, znači treba da daje još jedan ispit za doktora frula. Doktor muzike, a ocek frula. Znači gde će da prodaje frula. Da. I ja sam imao, da kažem, tu čast da u okviru gospodinskih svečanosti ovde, ispred naše crkve koja slavi, znači toga dana izvedem te frulaše sve da sviraju, ali prethodno je bio seminar od 3 dana. Tako da taj seminar, mislim da, pratio RTK naš, koji sada snima ovde, ja se zahvaljujem i za onda, i tu su bili profesori sa Fakulteta muzičke umetnosti iz Beograda, koji su držali predavanja na temu frule. Oni su pratili šta ja to radim. Sve ono što oni to rade kroz knjige, kroz učila, kroz udžbenike i to, ja sam u stvari to praktično i pokazao, tako da smo mi naši taj zajednički stav, to su ti etnomuzikolozi, gde sam dao u stvari odgovore na sva njihova pitanja kako, zašto, zbog čega. Znači, za sva 3 dana oni su sve to zabeležili i sve imaju u svojim arhivama i udžbenicima. Evo, večeras imamo i tu čast da se družimo sa našom dragom vokalnom solistkinjom Tamarom Repanović, pa će nam ona otpevati 2 pesme uz vašu pratnju, da vidimo kako idu glasi frula.
Kosovo
nadam se da ćemo uskoro posebno s tobom da se družimo, pošto i Tamara u svom radu umetničkom neguje i tekako srpsku tradicionalnu pesmu. Zaista smo uživali i evo da se vratimo na vaše učenike, na one najmlađe koji uče od vas, koji kradu, da kažemo malo i zanat, jel može i tako da se kaže? Pa nema šta sada da se krade, sve je to transparentno. Znači, pored ove škole... Zato ste vi to sad lepo sve pretočili u knjigu, sve tako da svima je dostupno. Evo ovde je upravo i ta škola. Znači, prikazati, znači u toj kutiji je u ovom učilu, znači sve od kako hvatate frulu, znači vodim vas od tog prvog časa... Tu su video lekcije, jel tako, na diskovima? Sve video lekcije na diskovima sa frulom, normalno knjigom, diskovima, sve. Znači, kao u autoškolu kada idete, znate ono. Znači, od prvog časa dok ne sednete i vozite sami. Znači, tako, od prvog časa do zadnjeg časa... Prvi trenutak je kako se drži frula, jel tako? Znači, od kako hvatate frulu, od kako držite frulu, znači, najvažnije je duvanje. Da. Prvo, bez alata nema zanata, da kažem nešto o tim frulama. Znači, frula je od drveta, tačnije od drveta šljive i drena. Od kog materijala je najbolje? Pa, ove male su od šljive. Recimo, crvena šljiva, tako se zove, znači ta crvena šljiva ili od drena. Znači, prave se i od kokobola, od palisandera, od ruže, od oskoruša, znači, sada majstori sadašnji prave te razne kombinacije. Prave i sva ta drveta utiču u stvari na ton frule. Samo drvo i izbor drveta utiče na ton. I oni prave razne kombinacije. Ruža sa šljivom, šljiva sa drenom. Na tu boju koju daje. Da, naravno, boja. Osim toga što osnovni ton određuje dužina. Oko tonaliteta koji su, kakve frule postoje što se tiče... Evo ovde, vidite, ovde na ovom stalku. Tu imam frule iz Indonezija, imam iz Iraka, ne znam odakle, iz Kine, imam i naših, znači frula, ali zajedničko za sve frule je dužina cevi određuje tonalitet frule. Znači što je frula veća, to je ton onako, da kažem, prosto ton je dublji. Znači ton je dublji i zato se zovu duduci te frule. Čuli ste za izraz duduk, kaže. Tako je, nekad u onoj ovi naši duduci znaju, ovi duduci duduci znaju i tekako. Vidite kako u ovoj prethodnoj pesmi on daje boju, jednu lepu boju. Izuzetno lepu, da. I duhovno zvuči veoma. Znači, i sama ta boja se sad koristi u modernoj muzici, ako vidite i gledate ove svetske festivale, gde uz te pevače koji se takmiče idu taj zvuk manje više. Ide često taj, čujemo kaval, čujemo ali se pažnja koncentriše tamo i fokusira na pevača. U stvari sva suština je u tim aranžmanima, u toj boji da vam ne kaže ja kako lepo je da sluša kako što je dobra pesma. Tako je. U stvari je dobro, znači muzika mora i da se gleda i da se sluša. Tako, evo večeras i slušamo i gledamo, tu su sa nama i vaši učenici. Sa nama večeras i Sofija Nikolić. Ja bih predstavio Sofiju Nikolić, da samu. Koja će da odsvira i sama nešto i sa vama zajedno u duetu. Naravno. Dobroveče Sofija, dobrodošla u Abrašević. Izvoli.
hvala Sofija. Evo čuli smo jednu vašu učenicu. Kažite mi što se tiče uzrasta, kada je najbolje da se krene sa frulom? Da li postoje neke godine koje su idealne ili može čovek u bilo kojim godinama da nauči da svira frulu? Najbolje da se krene što ranije. Znate, čućete večeras i mog najmlađeg učenika da potkrepim to i istinom jednom, da vidite, kad je on tražio znači tu frulu i što je bilo dobro, roditelji mu nisu odmah hteli da daju frulu i da dođe, nego malo da čeka. Znate, hoću čokoladu, kaže. Čekaj malo, da se uželiš da... Koje su to optimalne Ako mu godine? daš Koji je to odmah, optimalan uzrast? postoje, znate šta, to je jako velika klizavica. Deca 5-6 godina kao Vuk, što je večeras i najmlađi naš učesnik ovde, to može da shvati kao igračku, znate. I onda on, ako mu daš tu frulu, može da se igra i da baci. A može, kao što je on to zavoleo, I ozbiljno shvatio. i odmah shvatio, onda ja nisam htio da mu dam odmah tu čokoladu, što sam htio da kažem, tu frulu odmah da mu kažem, nego da vidim, da probam da li on to stvarno hoće. Da, a da li može čovek i onako nekom odraslom uzrastu da čisto nauči, što bi se reklo, informativno, eto malo da, Pa to iz da nauči da detinjstva- svira? Je li teško naučiti bar neko kolo? Jer teško Pa ovladati? mora da se znaju osnovne vežbe, znate. Ovo o čemu ja pričam, znači kroz tu školu. Inače, ako samouko svira i traži, iznalazi i traži, pronalazi... Ali uz znači, vaše lekcije može i Naravno. stari uzrast da nauči i deca. Javljaju mi se ljudi po 70 godina, a to je se rodilo u njima, ono detinjstvo, i jao, jel mogu frulu sada? Pa se vratilo, Kažem, koliko probudilo imaš ono što godina, je već kažem, postojalo. ne mogu da ga obeshrabrim, kažem, ma možeš kako, i verujte da mogu. Znači da Mogu da nauče i stari. Da, ali naravno da sviraju ta prosta kola, znači te proste pesme, ne mogu da budu virtuozi. Evo večera sa nama još jedan vaš učenik, Bogdan Milošević. On će sa Sofijom zajedno da odsvira nešto, da vidimo kako zvuči taj duet Sofija i Bogdan.
Sofija, hvala Bogdane. Za vas, Milinko, pitanje vezano za vašu saradnju sa poznatim muzičkim sastavima i grupama. Svirali ste dugo sa Biljom Krstić, svirali ste odnosno vi ste jedan od osnivača muzičkog sastava Stupovi. Recite nam nešto više o tom. Pa nekako u isto vreme kad je i nastao muzički sastav Stupovi, na poziv našeg oca Gerasima, evo, koje je sad ovde u jednom našoj eparhiji, da. Jeste. Znači, sa poznatim umetnicima mi smo napravili tu muzičku grupu i čuli ste pesmu Marijo Slavna, koja je u stvari lična karta i pečat tog vremena, znači, kad smo krenuli da muzički uradimo tu pesmu da bi kroz jedan album koji nosi naziv, znači podignimo Stupove, dali jedan doprinos, značajan doprinos, obnovi da se svetinje skupe određena novčana sredstva. Đurđevih Stupova kod Pazara, je li tako? I ne ne otac samo... Gerasim inače bio iguman, a sad je iguman naš veliki Naš prijatelj, Kragujevčanin. naš Kragujevčanin, otac iguman Ali Gavrilo. dalje, kaže, obnovimo sebe, podignimo Stupove. Da, sebe, podignimo znači, Stupove. ne samo Stupove, nego svaki manastir, svaku crkvu. Da damo sebe, da uložimo sebe. Tu, pored tih diskova i tih nosača zvuka, mi smo oformili taj muzički sastav. Imali smo, verujte, hiljade i hiljade koncerata. Znači, posle smo raščlanili, pa je bilo do 5-6 muzičkih grupa pod tim nazivom. Nekoliko odličnih muzičkih spotova. Ne, nekoliko. Za ti 15 godina, znači, čuli ste i glas fantastična Tamare Repanović, naše Milene Lazarević, one su učestvovale u par tih udarnih pesama. Znači, te duhovne pesme, to verujte, ne samo što to nije lako ili teško, nego mora Bog da ti da. Njime je dao Bog tu boju glasa, taj feeling u glasu, znači taj izraz da oni mogu da kažu da svako ko sluša, da stvarno doživi i te Stupove i svaki u tom glasu. Znači, i Milene Lazarević i Tamare Repanović i svih, znači sad posle njih, pa imaju jedno 10 devojaka ovde, ne znam da li ste znali, koja ako Bog da, dovršćemo se u Abrašević, ovde napravimo jednu tu etno grupu ili duhovnu, da bi pevali duhovnu muziku sa tim frulama, da stvarno obnovimo i vratimo, znači, tu muziku da je jeste mesto. I taj deo tradicionalne muzike, jer to je i tekako u srži i tradiciji srpskog naroda, jako je duhovna bitno da pesma. se to uživo izvodi, ko što sam rekao, znači, na tim koncertima, osim što publika će da ima jedan užitak da to stvarno čuje kako to izvođenje zvuči u stvarnom aranžmanu, tako i jedno uživanje pravo da vidi na koji način oni to rade. Što se tiče drugih ostalih grupa, znači, pored Bilje Krstić, znači, sa kojom sam bio 15 godina i je to naučio dosta toga, jer tu su bili veliki muzičari. Su bili veliki koncerti širom sveta s njom. Širom sveta, širom, da kažem, planete. I eto, i ne znam na kojim kontinentima nisam već bio, znači, po Evropi, kažem, svuda smo proputovali, uglavnom ti međunarodni svetski festivali na koje ona bila pozivana, onda tad je bila i kao muzički urednik Radio Beograda na tom mestu, gde je mogla tu autentičnu, staru našu pesmu da obuču jedno novo ruho i da joj da jedan novi izraz. Da svi ti koji čuju tu pesmu, kaže šta je ovo sad, u stvari to je naša pesma sa tim aranžmanima tih vrstnih umetnika koji rade dobre aranžmane, znači svaka pesma ima svoje odelo, što bi rekli, znate. Da, svoje ruho. Svako jeste, svoje ruho i kad ono obuče u to ruho i kad prošeta tu pesmu, kad iznese pred publikom, kaže, pa to je to. Da vidimo kako će taj zvuk frule da prošeta večeras ovom scenom i najmlađi vaš učenik, je li tako? Da, Vuk. To je Vuk Đorđević. Izvoli, Vuče. Vuk je... Evo, Vuk nam se... Vuk kod mene svira 3 meseca, eto. Evo, izvoli, Vuče. Mikrofon je tvoj. Sada ćemo da čujemo kako se svira frula posle 3 meseca učenja, je li tako? Tako je. Polako, evo, izvoli.
Bravo, Vuče. Odličan. Hvala ti puno što si bio naš gost. I evo da ovaj razgovor privodimo kraju. Na samom kraju uživat ćemo još malo u vašem muziciranju. Još jedno pitanje. Radili ste i muziku za filmove, za neke video radove, da tako kažem, tako da i tu ste se okušali. Da, znači, ja sam učestvovao i svirao u filmu Montevideo, Bogtevideo. Znači, to je bio ovako, ne jedan, što kažu, projekat i film i tako da. Ja sam na poziv Magnifika koji je radio, znači, tu muziku za to, i Bilje Krstić koja je rekla, pa imam čoveka za to. Za frulu? Da, evo, kao on će da dođe. To je, majstor pozvao frulu. me telefonom, ja sam došao i bukvalno za nekih sat vremena ja sam to odradio. Čovjek nije ni znao. I on mi kaže, ajde sada, vidite, ta filmska muzika i uopšte ta namenska muzika, da ćeš za film, da ćeš za neku seriju, da ćeš i tako. Znači, muzika mora da prati taj film, znate. Znači, on kaže, jel možeš tu temu, ajde svira mi to, daj mi ovo. Ja sam učestvovao u drami Krvavi Božić, znate, Vlada Đorđević i rad. Da, dobro, to je Hoću po da kažem, mom scenariju snima na TV drama. Naravno, TV drami. Za koju ste odličnu muziku uradili. Znači, nažalost, kažem, u toj drami da je jako onako jedno stradanje i mučeništvo jedno, znači morao sam da dam i tu muziku, verujte, ne da jecam i plačem, nego ja baš onako da zaridam, da budem u koži tog čoveka i tog stradalnika. Dalje do tih raznih emisija, branio sam Mladu Bosnu, to sam svirao, pa zadnji film koji sam radio, to je Milojev dar, da, tu sam radio muziku, dobio sam samo tekst, verujte da muzika i pesma nije samo tekst, ja sam dobio samo tekst, kao što sam radio muziku, peva Tamara Repanović za himnu manastira Kamenac. A da, to je povodom jubileja koji je bio pretprošle godine. Da. 600 godina manastira Kamenac. Znači, i u filmu Milojev dar, gde sam ja trebao da... Da, to je Branka Bešević-Gajić režirala. Da. I na poziv tih važnih ljudi, ključnih ljudi, ja mislim da sam opravdao, kaže, daj nam sad muziku za taj film. Film dešava se za vreme Drugog svjetskog rata. Drugog Balkanskog rata. Da, Balkanskog rata. I sad treba da dam muziku, srpsku muziku iz tog vremena. Verujte, svaka pesma liči na neku pesmu. Znači, bilo šta da počneš da sviraš, sve liči na prethodno. I ja onda, jedno par dana ovako, i kao što mi je došlo za muzika za manastir Kamenac, tako i odavde samo mi došla muzika u glavi. Ja sam brže, bolje to zapamtio, otpevao to i ušao u studiju. Kaže, sutra ulazimo da snimamo. Kaže, kako ide melodija? Rekao, uradić. Kad sam im pustio melodiju, kaže, pa to je to. U stvari, muzika ne liči na drugu. Imao sam prilike da čujem, naravno. Sarađivali smo na tom projektu. Premijera će biti kad prođe ova situacija oko korone. I moram da priznam nešto, da je meni jako neprijatno. Znam da ovo ide uživo i da pričam o sebi. Uopšte, mislim, meni je ružno to, verujte, da hvalim sebe i hvalospeve. Ali dobro, veliki je vaš opus, tako da zaista... Ja radim svoj posao i to je Božji dar. Veliki doprinos na očuvanju te srpske melodije koju daje frula. Ne samo da očuvam, nego i da prenesem. To je najvažnije. Očuvati i preneti, opet dolazimo do onoga što je u tom sistemu čuvanja tradicionalne kulture i negovanja najvažnija, a to je kontinuitet. Naravno. I vi ste jedna važna spona između onih starih muzičara koje smo na početku pomenuli, još od onih starih, od Deda Mitra, je li tako? Jeste, od njega, koji je bio Čana Brašović ovde. Pa, evo, sad do Vuka, vi ste ta spona. Naravno, ali znate, treba mnogo, što kažu, vode da proteče lepenicu. Da bi se to shvatilo i znate šta, i nažalost, ti prethodnici su pokojni, mahom, od kojih sam ja učio, i ovi sada koji treba da shvate to, da li će da shvate mene oni to, razumete? Ja mislim da vas to vreme prenosim u buduće neko vreme. Dobar deo publike shvata i puno vam hvala na ovom razgovoru. Ali mislim da kroz muziku sam u stvari dočarao to vreme i ovo buduće vreme sa ovim novim generacijama. Hvala vama što sa ovakvim emisijama radite na tome da tu muziku našu idemo
Tako je, trudimo se Napred. da to očuvamo i da prenesemo na mlade. Zato Uz Božju kažem, pomoć. eto, nadamo se da će od proleća krenuti uz vaše vođstvo jedna škola frule. I vaš poziv, za naravno, evo, ja sam najmlađe. vrlo rado otvoren i sva deca čekaju vaš poziv. Tako je. Biće ovde vrata Abraševića otvorena za jednu onako pravu školu frule. Zahvaljujem vam se na ovom gostovanju, zahvaljujem se našem prijatelju, umetniku Ivanu, Hvala ti, koji Ivane. vas je pratio večeras. Hvala. Zahvaljujem se ekipi Abraševića koja je realizovala ovaj program, Dušanu Isajloviću, ton majstoru, organizatoru programa Aci Uroševiću, uredniku Ili Stepanoviću, našim dragim snimateljima i kamermanima Darku i Ivici. Hvala našim mladim frulašima, Sofiji, Bogdanu, Vuku. Hvala našoj dragoj Tamari Repanović, koja, ako se ne varam, već 15 godina ovde sa nama u Abraševiću. Veliko hvala, Crni, Hvala i za vama. sve ono što radiš i za ovo gostovanje. I evo, da čujemo za kraj još neku novu. Hvala Bogu i hvala vama svima. Za kraj, koliko nješte. Izvoli.